narodna radinost, stari zanati, tradicionalna srpska trpeza i veče protkano osmesima, dečijom grajom i lepim rečima. Jednom rečju, Varoško veče svake godine privuče najveću pažnju tokom manifestacije Mišićevih dana, jer je idealna prilika da svi učesnici pokažu posetiocima svoju kreativnost. Mišićevi dani su manifestacija na kojoj se neguju istorijske vrednosti i tradicija srpskog naroda, a Mionica nastavlja da bude dostojni čuvar. Ja sam ovde sa svojim slikama već drugu godinu za redom. Ovo je skoro sve nova kolekcija i došli smo jednostavno da pokažemo ljudima da i Srbija ima svoje umetnike. Što se tiče umetnosti, ti si mlada i stupila si u to, da kažemo, dosta rano. Šta misliš, koliko je umetnost na sceni u Srbiji? Ja sam umetnost stupila već sa 4 godine i u oktobru je zvanično 13 godina od kako se njome bavim. Dosta je zastupljeno u Srbiji, ali problem je dosta koliko to narod ceni. Možda kada bi se malo više posvetili umetnošću i pravim idealima, mogli bi najbolje da shvatimo šta se dešava. A ko su tvoji ideali kada si već pomenula ideale? Ja toliko nemam svoje ideale. Mene su moji roditelji vaspitali uz Božiju pomoć i to se vidi u mojim slikama i mojim motivima. Ja svojim slikama se trudim da pružim Božiju poruku, da motivišem narod, da im pružim sreću. Nije mi cilj da kupe sliku, ja ovo radim čisto iz ljubavi, kao što i Bog stvorio svet. Koliko nastaju tvoje slike? Koliko ti stvaraš? Moje slike, dosta mi treba dugo vremena za njih i ne stvaram toliko često. Često crtam i imam svoje sveske u kojima su mali crteži koji kasnije možda pretvorim u slike, ali slika se dugo izrađuje. Jedna slika mi je potrebna bila da uradim 3 dana, za jednu 1 dan, a nekada bude od 3 do 5 sati. Sve to nekada u štafela, nekada u skriva leđa. I koje materijale koristiš najčešće? Šta je ono što ti najviše voliš, što tebi leži? Najviše mi leži akrilna boja. Ona ima svoj sjaj i slike ne moraju da se lakiraju sa njom. I jednostavno se brzo suši i mogu brzo da menjam ako mi se nešto ne svidi. I koristim obično laneno platno. Jel ti se, na primjer, nekada dešavalo da započneš neku sliku, da imaš neku misao, ali da možda ne možeš da je dovršiš iz nekog razloga? Da, to mi se često dešavalo. Neke slike su često bile i prefarbane. Neke moje slike također može se malo bolje pogledati ka svetlu. Kada se okrene platno, vidi se druga slika koja je prefarbana, prva koja je ikad nastala na tom platnu. Tako da da, imala sam i ja svoje momente kada mi nisam mogla da završim sliku, kada mi se nije svidjelo, ali nisam mogla da odustanem. Prevelika je bila ljubav. A šta te najčešće motiviše da slikaš? Šta je to što tebe pokrene u tom momentu ili ti da ideju jednostavno? Jednostavno, u mojoj sobi boje su uvek raspoređene po stolu, po svemu. Ako mi padne ideja, da mogu da naslikam. Jednostavno mi nekada dođe, nekada sedi, majka me nađe u 3 sata ujutro, ja sam pogrebljena na krevetu i slikam. Majka se ne buni, već se navikla i ona radi svoje šolje i tata svira harmoniku. Mi smo umetnička porodica i jednostavno smo se navikli na jedne druge. I pretpostavljam da okolina oko vas ima samo pozitivne komentare na sve to. Da, svima se sviđaju komentari i svima imaju pozitivne komentare i slike, im se sviđaju, ali mnogo ljudi ne sveta koliko vas skup hobi. Komšinica kada je čula koliko je moje platno, da ja za jedno malo platno 20 puta 30 cm dajem od 300 do 600 dinara, nije mogla da veruje da je stvarno to cena i rekla da je to preskup hobi da bi se držao u kući. Ali ti ipak se držiš svog hobija i rekla bih da se baš i ne slažeš sa komšinicom. Ja se držim svojim hobijom, jeste skupo, nekada se desi ako mi roditelji daju džeparac nedeljno, skratim na nečemu, na hrani, na nečemu što mi se, recimo, ne jedem toliko često, baš neku skupu hranu da bi mogla da kupim neku lepu svesku, markere. Jednostavno se sviđa što slike lepa investicija, za razliku od odeće koja će da završi na nekom otpadu, slika sve više vredi tokom vremena. A šta misliš kada već pričaš o svemu tome, koliko su mladi danas spremni da se odreknu nečega? To zavisi koliko šta vole. Moja drugarica će se recimo odreći toga da nose duksericu zarad crop topa kako bi lepo izgledale. Ja bi se odrekla za hrane, svako bi se odrekao za nešto što voli. Tako da kompletno to razumem. I kako Mioničani ovde i prosto i posjetioci ovde u Mionici, pošto ih ima dosta, da li zastaju, da li kupuju tvoje slike? Pa ne kupuju toliko,
samo prolaze i gledaju, ali tu su sada i vizit karte, tako da mogu da uzmu jednu, ako im se sviđa slika, uvek mogu kasnije da je poruče, svaka je unikat i uvek je dozvoljeno da se pogleda, to nikad nije na odmet. A da li radiš možda neke slike po poručbini ili je ipak samo ono što je plod tvoje mašte, pa kome se dopadne, dopadne? To je samo plod moje mašte. Slike po poručbini baš i ne radim. To je dosta, kako da kažem, problematično. Nekome se ne svidi, dosta ima izmena i onda se upropasti njegova i moja vizija. Tako da je bolje da to ostane odvojeno. Evo, slobodno već ove godine mogu reći da Mišićevi dan i ovo Varoško veče ne mogu da se zamisle bez lavande. Bez mirisa lavande i ukusa, što je najvažnije. Da, već ima, ljudi su već polako i navikavaju na nove ukuse koji su za leto, znači stvarno savršeni, lavanda je pravi letnji ukus. Imamo finih stvari, imamo sirup od lavande, imamo ratluk, imamo liker, imamo džem, imamo eterična ulja, to je onako malo da se za kozmetiku i uglavnom eto, radimo lavandu, zadovoljni smo, što je još lepše i ljudi su zadovoljni koji dolaze kod nas, imamo već naše stalne mušterije, tako da lavanda polako nalazi mesto kod nas u Srbiji. Ovo, ono što vidim ovdje da je novo, jeste ovaj krem od lavande. Krem od lavande, to je mešavina bele čokolade, mleka u prahu i lavande. Naravno, dodato je malo prirodne ove boje i pokazalo se savršeno. To je neka vaša ideja ili izum, da ga tako nazovem. Tako je, to je, uvek se desi nešto, pa se onda čovek seti, ljudi neki su pravili palačinke, pa su, da li možda imate krem od lavande, i meni je onda sinulo da bi moglo to da se napravi. Naravno, prvo je bilo vrlo skromno, par komada smo izneli, međutim, to je planulo, i naravno, mlađi uvek uzimaju, mada i stariji ljudi za unuke, za decu, našlo je primjenu, našlo je. Ono što je najlepše jeste da kod vas ideje nikako ne manjka. Ne, trudimo se da idemo u korak sa Evropom, zato što u Evropi, naravno, blagosloven telefon, uvek izlaze novi recepti, uvek smišljam neke gelove, za, naravno, opet za ishranu od lavande, smišljamo sir da napravimo za zimsku varijantu sa beli sušeni sir sa cvetićima lavande, i otprilike tako, čokoladu od lavande sam pravila, jako je dobra, ljubičasta je i sa brusnicom, međutim leto pa nije joj baš sezona, kako dođe jesen krećemo sa novim proizvodima. I kako je zadovoljna okolina? Sada kažete da su se nekako svi navikli. Koliko se sjećam, vi ste pre uzgajali aroniju, pa ste s aronije prešli na lavandu. Jeste, prešli na lavandu. Lavandica naša raste, sad je već procvetala, imamo puno cveća, miriše nam celo dvorište, lavanda koja je posađena u kući. I mi volimo lavandu. Kao što smo voleli aroniju, volimo lavandu. Verovatno je to i tajna uspeha, treba voleti biljčice, voleti u stvari stvari sa kojima radiš i onda tu nema greške. Ja sam Ljilja Paunović iz Mijanice i pravim od kartona ukrasne kutije. To je karton. Nikad ne bih iskreno rekla da je karton. Da, od kartona, obično karton. I koliko dugo se bavite ovim? Pa, možda godinu dana, od kad sam u penziji. Dakle, kreativnosti ne manjka i od kada ste u penziji? Pa da, sve ono dok sam radila što nisam mogla. Inače sam bila policajac. Svaka čast. E sad je došlo vreme za moju dušu. I šta je ono što ispunjava vašu dušu? Pa evo ovako, da se i ubije vreme i da se na neki način i kreativnost i ta želja za umetnošću. I zašto baš ove kutije? I čemu služe? Za šta su namenjene? Pa, na primjer, ovo su kutije za piće, ovo su ukrasne kutije za nakit, za neka pisma, ili ovo, na primjer, što je za kuhinju. I kako reaguju Mioničani ovdje? Vidim da se zadržavaju kod vaše tezgice. Pa, ovo je prvi put da izađem bilo šta da prodajem.
na nagovor sestre, inače ja sam to više za sebe pravila. Ali lepo je da vide i ostali ono što vi radite. I videli smo da kupuju. Da. Kako su reakcije? Šta kažu? Pa, lepo im je. Ali ako kažem da je jedna kutija 1000 dinara, oni se iznenade. Mislim da im se čini da je to malo. I rekli ste da je baza, da kažemo, kartona. Kako nastaje ovaj nakit? To je glinamol, glina ili od skoro, na YouTube-u sam našla da je to akrilni silikon koji je trajniji, bude kao gumiran i onda ne može da se ošteti. Eto. E sad ovo pogotovo za mišićeve dane, zato ove kutije imaju sliku Vojvode. I šta kažu ovde meštani kada vide? Pa dopada im se. Dopada im se. Doduše iznenađeni su da sam to ja, ali im se dopada. Zbog čega? Zato što ste to vi? Pa verovatno zbog posla koji sam radila, pa nisu očekivali da ima toliko kreativnosti u meni. Znamo se na neki drugi način. A koje je vaše mišljenje? Zašto, koliko je važna zapravo ta kreativnost i da oslobađamo ono što držimo u sebi? Veoma. Veoma. Pogotovo u meni, da se sav taj stres nakupljen i sve to prevaziće. I šta biste poručili mladima kada je baš ta kreativnost u pitanju? A znamo da oni danas hrle za nekim drugim većim materijalnim. Kreativni nego nasilni. To je moja poruka. I vaše mišljenje generalno o Mišićevim danima ovde u Mionici, koliko je to značajno za same meštane? Veoma, veoma. To je par dana kad varoš stvarno zaživi. Ovako, nema nekog toliko programa, sem kafića za mlade. A ovo su dani kad stvarno Mionica oživi. I šteta što malo duže ne traje. Ne može se meze zamisliti već sada dobro poznatog Tadićevog sira. Tako je, tako je. Slobodno probajte ako želite. Vi kao voditelji, a naravno i posetioci Mišićevih dana mogu da probaju danas. Kako je ovde u Mionici? Super, danas je baš prijatna temperatura i jako je lepo, nema sunca, super nam je stvarno. Kupuju li Mioničani sireve? Znači da kupuju. Sviđaju im se kad probaju, sviđaju im se, a i kupuju. A ostali ovde posetioci kada dođu, šta kažu oni? Svi su jako oduševljeni i prosto mnogi ljudi ne mogu i dalje da veruju da se ovako nešto pravi u Valjevskom kraju. Moramo malo, pošto sam ispratila poslednja dešavanja, videla sam da je bilo i nekih nagrada, pa čisto da iskoristimo priliku i da se pohvalimo, zašto da ne? Pa dobro, da, bile su te nagrade sa Novosadskog sajma i tako da sam stvarno iznenađen i presrećan, nisam baš očekivao da ćemo dobiti ikakve nagrade, ali eto, bilo je. Koji su sirevi to dobili nagrade? Dobio je sir sa belim lukom i peršunom, veliku zlatnu medalju. Zatim dobio je sir sa duvan čvarcima, zlatnu medalju i sir sa lešnicima je dobio srebrnu medalju. To je ta tri sira što sam poslao na ocjenjivanje i sva tri su dobili nagradu, tako da sam baš bio iznenađen, pravo da vam kažem. Koji su sirevi koji se mogu kupiti kod vas? Mi smo poljoprivredno gazdinstvo Mlečni proizvodi Tadić i sela Donja Bukovica kod Valjeva i bavimo se proizvodnjom kako mladog belog sira i mladog kajmaka, tako i proizvodnjom ovih dimljenih polutvrdih sireva u koje dodajemo raznorazne začine, poput belog luka i peršuna, tucane paprike, pistaća, maslina, oraha. Imamo da i sir sa suvom šljivom, sa aronijom, sa biberom. Šta vam padne na pamet, možemo i da napravimo sir sa time. Upravo to sam htjela reći. Nekako ste prepoznatljivi po tim neobičnim ukusima koje spajate. Da li možda možemo da se iznenadimo u budućnosti nekim novim sirom? Tako je, pa znate šta, evo otkriću vam, planiram da napravim i sir sa šafranom, nabavio sam šafran, bit će možda malo i skuplji nego ovi ostali do duše, tako da mi je to u planu u nekoj bliskoj budućnosti. Prvo moram da probam kako će to ispasti, prva tura je ono samo za nas da probamo, pa ćemo da vidimo ako se pokaže kao lepo, onda ćemo nastaviti da ga pravimo.
A smetaju li ove visoke temperature sirevima? Pa, zato šta, sad trenutno i nije tolika temperatura i ovo je dobro što je ova manifestacija, mislim, mi barem izlažemo robu od 6 sati popodne kada je već malo i lakša temperatura, tako da nekih 5-6 sati mogu da izdrže na ovim temperaturama visokim. Stvarno bilo bi suludo da smo ceo dan danas ovde bez, na suncu, bez ikakvog frižidera i to, ali ovako 5-6 sati mogu da izdrže, ništa im neće biti. Svi su dimljeni, svi su vakumirani, tako da su sigurni što se toga tiče. I ovde kada probaju, koji sir im se najviše dopadne? Pa ubedljivo, nama Srbima se najviše sviđa sir sa belim lukom i peršunom. To ubedljivo se svima najviše sviđa. Mada ljudi pokazuju jako interesovanje i za sir sa aronijom, koji ima nekako specifični ukus, pošto je aronija sama po sebi gorka i opora, pa tako i sir bude malo gorkast i oporkast. Pa mislim, sve je stvar ukusa, ko što voli od tih začina. Zovem se Ljubica, a ovo što prodajem su predmeti od keramike. I kako nastaju ovi predmeti? Ko njih pravi, ti ili? Moja baka, ja sam i pomoćnik. I šta je tebi najzabavnije kada vi pravite ove predmete? Kada ona to boji. A pretpostavljam da joj ti pomažeš? Da. I koji predmet ovde je tebi možda najlepši i zbog čega? Možda ovi slonići, zato što su baš šareni. Jel dođu ovde sugrađani, jel kupuju? Pa, malo je došlo, da. A je li još neko od tvojih drugara tako pomaže svojim bakama? Mislim da ne. Šta je tebi još ovde lepo i zabavno? Je ta kreativnost? Da. Ali bi volela da naučiš i ti sve ovo da radiš? Da. Ja sam Siniša Cvetković, filigranista iz Prizrena. Ja ovo ručni rad radim već skoro 50 godina. Školu sam završio 5 godina, došao sam prvi put iz Prizrena ovde, čuo sam za ove večeri i dani Mišića i drago mi je što sam prisutan ovde da izložim svoje moje radove, ako se nekom svidi, da nešto kupi i da bude sve tri strane zadovoljne. Šta je ono na šta ste najponosniji u vašem stvaranju, da tako kažemo, jer vidimo da ovde zaista ima predivnih komada, autentičnih, unikatnih. Ja sam se opredelio više na onih krstića i ovo, onda minđuša imam, prelepih minđuša, ogrlica, broševa, prstenova, svega ima pomalo, za svaki ukus. Koliko vremena je potrebno da nastane, da kažemo, evo, jedna ta ogrlica, jedan taj broš? Za ovu ogrlicu je potrebno najmanje 2 dana za jednu ogrlicu. I kako to radite? Da nam malo objasnite. Ručno radim se tanke žice od 0,25. Znači, debljina 0,25. I onda se to polako savija, sklapa u šablonu i dobije se jedan komplet ovakav. To se lemi, lotuje, opere i gotov proizvod, tako da ta ogrlica može za 2 dana da se uradi. Inače mogu da uradim sve što čovjek nacrta. Ali crtate i vi pa stvarate ili nekako to dođe? Moja žena malo više, ona je malo kreativnija i ona mi daje te ideje i ja samo to pretvaram u gotov proizvod. Možemo reći da vas pokreće ljubav, da iz ljubavi nastaje ceo ovaj nakit? Pa, znate šta, ljubav prema zanatu, to je prvo, a i ljubav prema svojoj supruzi. 46 godina braka, kad bi trebao da se ženim, ponovo samo sa njom bi se ženio. I sa nijednom. To je lepo. I kada kažete ljubav prema zanatu, koliko je zanat danas cenjen? Mnogo malo je cenjen. Bilo je cenjen i tamo tih 80-ih godina kad sam ja bio u Dubrovniku, Cavtatu i ovo. A sada je to, gleda filigran, ima kod Kineza za 500 dinara, kupi nešto i ovo. Ali ovo treba se plati. Pogledajte ovaj rad samo. Da pogleda ovaj rad. Ovaj krstić. Vidite. To treba imati volju, ljubav i s ljubavlju i tako lepo ispadne na kraju.
Predsednik opštine Mionica pozdravio je sve izlagače tokom Varoške večeri i podelio im zahvalnice. Naravno, svake godine Mišićevi dani sve su lepši i lepši, što potvrđuje i veliki broj ljudi i veliki broj izlagača, posebno danas kada je jedno posebno to Varoško večer. Dakle, videli ste u proteklim danima, bili su nekoliko koncerata koji su, da kažemo, isto imali veliku posjećenost. Opet, Mišićevi dani za nas mnogo su značajni, pogotovo što su to, da je to vreme kada mi neki način sumiramo te naše rezultate, podlačimo crtu i pravimo planove za neki naredni period. Dakle, uvek nam je to neki motiv za neke nove korake u kako u našem razvoju, tako i u našoj, da kažem, toj porodičnoj priči, koja je svakako onako jako ambiciozna, volim da kažem. Moram da pohvalim moje saradnike, koji su iz godine u godinu sve bolji. Ja na neki način uvek dajem saglasnost na njihove predloge. Oni su mlađi od mene, ja sam uvek iz godine u godinu stariji, tako da eto, oni su zapravo ti koji su tvorci svega ovoga što je ovih dana bilo značajno za nas, a iz godine u godinu sve lepše. Ono što je važno jeste, to dolazi u subotu, sam program koji će se održati ispred rodne kuće Vojvode Živojina Mišića. Tako, mi smo prošle godine ustanovili datum, to je 20. jul, kada je dan opštine, između ostalog i dan rođenja Mišića. Dakle, tada u Surganiku će biti obeležena svečana akademija i dan rođenja Mišića, ali isto tako i dan opštine. Mi očekujemo, to je za nas najvažniji datum u opštini, to je za nas jedan veliki događaj i mi gledamo da taj dan prođe u najboljem mogućem redu i da to na taj način se predstavi Mionica zapravo onakva kakva jeste. Uvertira pred Varoško veče bilo je Kafansko veče, na kom je Mioničane i njihove goste zabavljala naša Valjevka Mira Mirković. Program u četvrtak sve prisutne vodio je stazama tradicije i kulture, jer je Varoško veče upotpunio zvuk etno muzike, dok su se opančići preplitali na bini. Tradicionalnim igrama predstavila su se tri kulturno-umetnička društva, i to Kulturno-umetničko društvo Ljig iz Ljiga, Kulturno-umetničko društvo Vojvoda iz Mionice i Kulturno-umetničko društvo Toplica. Ja sam Jovana Sekulić, ja sam iz Kulturnog umetničkog društva KUD Vojvoda i večeras ćemo igrati Šumadiju i Nišavu. Zbog čega ti voliš folklor? Pa ja volim iskreno jer volim da čuvamo tako tradiciju i kulturu, tako da... Koliko dugo igraš? Otprilike 7-8 godine. Je
li bilo teško naučiti sve te korake? Pa nije baš mnogo, ali nauči se vremenom. Ja sam Nedan Šovanović, isto sam sa njima u Kulturno-umetničkom društvu Vojvoda. Šta je tebi najzabavnije u folkloru i zbog čega voliš folklor? Pa još kad sam bila mala počela sam da ga treniram i onda sam na neko vreme prestala i ponovo sam počela i lepo mi je sa njima u društvu, idemo na razna putovanja. Jel se družite i ovako van folklora? Da. I na putovanjima, kako se provodite? Pa do sada nam je bilo lepo, ovog leta idemo u Bugarsku, Sunčev breg i nadam se da ćemo se i tu lepo provesti. Jel vrućina malo u tim nošnjama? Pa jese. Ali vama to ne smeta, pretpostavljam. Jeste došli ovde da gledate drugare koji su u folkloru? Jesmo. Da. Da. Jel volite vi da igrate folklore? Se bavite nekim sportom? Pa nas dve se bavimo odbojkom. Da. Išli smo malo na folklor, ali nismo dugo. Ali baš volimo folklor. Da gledamo. Da. I zato ste došli ovde da podržite vaše drugare? Da. Da. A zbog čega vam se još folklor sviđa? Pa zbog nošnje. Zbog nošnje, da. Da. Zabavno je da se gleda pokret i ljudi koji... Da, to. A jel vam se dopada ovde u Mionici kada su mišićevi? Da. I šta vam se najviše sviđa? Samo čekam kad dođem na letu da budu mišićevi dani, ništa više. Ali gde vam je najlepše, na bazenu u Vrujcima ili ovde Sanković? Pa, Vrujci. Volim oboje. U meni sve jedno, ali toboganju u Vrujcima su mi. Da. Najbolji. Ali ipak je Sanković malo bliže, mislim. To nam je zašla lepa priroda. Da, u Mijanici. Nekako Sanković zbog... Ali u Vrućima ima više bazena, više izbora za sve. Tobogana i svašta. Sva tri društva su eventualno mlada društva, skoro su počela sa radom nekih 2016-17. Godine i već su počeli da broje veliki broj članova i veliki broj dece se odaziva na folklor, što je veoma interesantno i veoma značajno za folklor i za kulturu. Večeras ćemo se predstaviti sa, Kuljik će se predstaviti sa igrama iz Gornjeg Visoka i sa igrama Crne trave, a Vrujci će se predstaviti sa igrama iz Kobišnice i Mionica sa igrama iz Šumadije i Nišave. Kao i svake godine pokušavamo da ovu tradiciju nastavimo kao mnogi godina unazad, svake godine sve veća posjećenost, svake godine trudimo se da kulturno veče bude što bogatije raznim programima, pesmama, sviranjem raznih instrumenata. Kako postižete sve? Da budete i u Ljigu, i u Mionici, i u Vrujcima, jeste da nije neka kilometraža, da kažemo, velika, ali prosto treba se posvetiti svim tim folklorašima. I kažete da ima dosta dece, dakle, oni uče od prvih koraka. Da, pa ja negde brojim kao umetnički rukovodilac sa tri društva, ja brojim negde oko 150 dece koje ja vodim. Velika je odgovornost voditi toliku decu, pogotovo što ih vodim i na turneje, na mora i ostalo, gde mora baš da se povede računa o njima. Tako da ove godine idemo, vodim sva tri društva u Bugarsku, gde vodim 75 dece. Ne vodim ih sam, vodim sa drugaricom, koleginicom Anastasijom Voletović. Tako da nas dvoje veći deo tog posla obavljamo zajedno i trudimo se da to što više negujemo i što svake godine da bude sve bolje i posećenije. Koliko je folklor, da kažemo, približen danas deci, obzirom na to da znamo da su okruženi svakakom nekom vrstom muzike, ajde da tako kažemo, koja se ne vezuje toliko za našu tradiciju? Pa folklor je jedna od najbitnijih stvari u dečijem odrastanju. To 1000 puta sam rekao i još 1000 puta ću reći da dete prvo mora da nauči ritmiku ruku i nogu da bi mogla da se bavi bilo kojim sportom. Tako da već u trećoj i četvrtoj godini deca počinju da se bave i onda zato je velika posjećenost. Ali je jako bitno za dete da se prvo bavi folklorom pa ostalim sportovima zbog ritmike i zbog razvijanja svog tela. Dakle, deca... Kako kažete, već sa 3-4 godine smatrate da jesu dovoljno, da kažemo, izrela da mogu da slušaju i da rade ono što im se kaže. Dovoljno je da slušaju, dovoljno je da prate ono što im se priča, da budu donekle u tom domenu dečijem, da mogu da isprate sve što mi pokažemo. Sad, naravno da ne mogu oni da igraju neke korake koji su kompleksni i ostalo, ali dovoljno je da tapšu rukicama i da noge pomeraju levo-desno, dovoljno im je da samo ostvare komunikaciju mozga i ruku i nogu. A što se tiče samih igara, je li bilo teško pripremiti se za nastupe večeras?
Pa već godinama se pripremamo za svake godine, drugačiji je program naravno, ali sve je to kao vožnja biciklom. Ne može da se zaboravi, svake godine se podsjećamo i radimo nešto novo, tako da nije bio problem. Kakva je situacija sa nošnjama? Znamo da to iziskuje velike financije, a sa druge strane da je sve drugačije, jedinstveno samo za... Se sad nešto imaju u Vrujcima, nešto imaju u Mionici, veliki deo nošnje u Ljigu, ali se trudimo da sve to nekako svedemo, da svako ima dovoljno da može da popuni program i da mogu deca da izađu lepa na scenu, da nikom ništa ne fali. I stvarno se trudimo i jeste ogroman problem i ogroman financijski problem, ali se trudimo da to što bolje ispratimo i što lepše izvedemo decu na scenu. Jula u subotu ispred rodne kuće Vojvode Živojina Mišića bit će dodeljene zlatne plakete Vojvoda Živojin Mišić pripadnicima Vojske Srbije i Ministarstva odbrane za postignute rezultate i dostignuća u oblasti vojne službe, nauke i doktrine, kao i zlatne plakete sa grbom opštine Mionica.